Zdravo Tamaris. Zdravo. Evo, opet si ovde, gostuješ u emisiji Narod pita i to gostuješ sa svojim bivšim partnerom Adamom Đoganijem. Da li si uzbuđena, kako se osjećaš? Pa iskreno, ravnodušna sam kada je u pitanju Adam Đogani. Pa iskreno, već mi je poznat teren, treći put kako gostujem, tako da vidjet ćemo šta će biti večera, sve ravno će biti uzbudljivo večer. Uh-huh. Vas dvoje ste imali burne svađe i ozbiljne turbulencije u odnosu tokom trajanja realitija i niste završili u nekom najboljem odnosu. Da li ste možda razmišljali da razgovarate nakon svega, pružite ruku, eto, bar nekog prijateljskog pomirenja ako već ne možete na emotivnom planu da se usaglasite? Što se tiče emotivnog plana, to je definitivno da ne možemo, niti ćemo ikada, ali kada je u pitanju taj deo, ja sam negde, čak i kada sam bila u realitiju, gledala da spustim loptu, da prosto budem negde prijateljski nastrojena, ali mnogo je bitno ko je preko puta, jel? Ako tu prosto nema tog nekog sklada i ne možeš da nađeš zajednički jezik sa osobom, onda to tako biva, nažalost. Uh-huh. A kad si izašla, da li su možda tvoji prijatelji ili porodica imali neki komentar kad je u pitanju tvoje veze sa njim? Pa biću najiskrenija, uglavnom bili su svi zgroženi iz razloga što mene, naravno, moji prijatelji poznaju odlično, znaju kakva sam, takođe, naravno, majka koja mi je, da kažem, jedina i glavna podrška u svemu. Uspjela sam da, kada sam izašla, da prelistam sve te naslove i šta su novine pisale, i negde smatram da to sve što se izgovaralo od strane njega nije bilo džentlmenski, i mislim da prosto ako si sa nekim bio u vezi, da nema potrebe da se govore neke gnusne stvari ako si u nekom momentu voleo nekoga, niti da se pereš od toga da bi ti negde ispao veći frajer ili šta god, meni je to onako najiskrenije dno dna. Mm-hmm. Evo, dala si mi divnu uvertiru kad je u pitanju tvoja majka, rekla si da se u jednom momentu desila ne toliko mila situacija kad je u pitanju Lepi Mića i njegove uvrede i da se umalo desilo nešto sa fatalnim ishodom, ako tako možemo reći. Da li spremaš tužbu Lepo Mići ili, eto, imala si sukobi sa Milom Vračevićem, da li spremaš tužbe? Što se tiče tužbi, zaista nikada nisam nikoga tužila, prosto sam osoba koja negde oprašta, ali i tekako ne zaboravlja. Meni je moja porodica najsvetija, odnosno moja majka, tako da su to neke stvari koje su ostavile ne samo fatalne posljedice po njoj, već i po mene. I taj period koji smo ona i ja preživjela nakon zadruge je baš bio strašan. Kada je u pitanju Lepi Mića, ja sam to u prethodnoj emisiji rekla da kogod je bio na njegovom mestu, znači ne radi se samo konkretno o njemu, nego koja god osoba da je bila u tom momentu, da bi komentar bio potpuno isti. Nema potrebe za nekim lošim komentarima, lošim rečima i nikada ja ne bih rekla te neke stvari da neko nije krenuo prvi na mene. Tako da smatram da se tu dogodila jedna velika nepravda i da sada ne želim da ističem sebe, ali moram prosto reći kada sam onako sabrala utiske da sam bila možda devojaka koja se negde među, da kažem, najbolje pokazala. Smatram da nisam bila skandalozna, da sam bila elokventna, da sam negde se stvarno trudila da ispoštujem i te ljude koji možda nisu zaslužili poštovanje od strane mene, ali sam negde uvek gledala da to bude na nekom nivou da ne idemo toliko daleko, tako da iz tog razloga su se izrešavale neke stvari gdje ja zaista nisam mogla da ostanem imuna, posebno kada je u pitanju zdravlje moje majke. To je zaista bilo katastrofa, mislim, ja tu noć pamtim, bilo je kritično, Bogu hvala, naravno, u bolnici u Boru tim stručnjaka je to stvarno regulisao i to je sve bilo na mestu, Bogu hvala, prošlo je sve okej, okay. Međutim, posljedice su takve da ćemo morati dalje da vidimo šta se dešava sa njenim zdravljem, tako da ću se truditi da maksimalno poštedim kako sebe, tako i nju stresa. Uh-huh. I kada su u pitanju ta prijateljstva iz realitija, mnogo se spekuliše da li su neka nastavljena zbog nekog zaista pravog razloga iz neke istinske pobude, da. Ili je reč o nekom teranju inata. Eto, ti si bila sa Anom Ćurčić, dobar, pa možemo reći, prijatelj za drugar, u dobrom za drugarskom odnosu. Kako je vaša relacija sad nakon realitija? Da li ste se čule, da li pijete kafe ili se dogovarate, dođete na tu Da, kafe? Meni je to onako bilo još sada čudno, obzirom da imam nekad osjećaj kao da se moje reči ne čuju dovoljno, nego da se negde prosto, da kažem, negde etiketira nešto što baš i nije tako. Ja sam bila bliska sa Zoricom Marković, uh-huh. A Zorica Marković je bila, kao što svi dobro znamo, najbolji prijatelj sa Anom Đurčić. Tako da sam se ja negde, da kažem, u svim tim situacijama našla sa Anom uz Zoricu. Dakle, nisam ja bila nikada Anin prijatelj, već sam bila osoba koja je bila dobronamerna prema njoj kao i ona prema meni, ali recimo mogu da izdvojim Miljanu Popović koja je meni zaista bila prijateljica, pa smo onda imale jedan strašan rat. Bogu hvala, to je prošlo stvarno
ovaj sve na kraju kako treba. Ja se sa Miljanom sada i čujem i dogovaram i viđam, zajedno smo izašle, tako da što tiče reality prijateljstva, verujem u njih, eto dokaz mi je Miljana Popović, što strane tiče, ok smo, ali se nismo čuli nakon reality sa Zoricom, ja sam, ali sa Anom ne. Mm-hmm. I jedno pitanje za kraj, tokom tvog prošlog gostovanja emisije Narod pita, imala si žučnu raspravu sa Sofijom Unomanić, pale su teške reči, da li ste možda vas dve zakopale ratne sekire ili je sve ostalo na onome što je bilo? Upravo tako, ostalo je sve na onome što je bilo. Smatram da su se tu izdešavale neke stvari koje su možda bile nerazjašnjene još dok smo bili u realitiju. Zapravo, ta nedelja pre njenog izlaska, zapravo izbacivanja iz zadruge, tu je negde ona mene razočarala kao prijatelj, jer sam zaista verovala u nju i bile smo jako bliske. Prošle smo dosta nekih jako teških stvari, to je ona čak sama rekla, ako si sa nekim u realitiju prijatelj, onda ti u spoljnom svetu, to je kao da si pravo ne znam nijakoliko godina. Žao mi je naravno što je sve to tako ispalo, ali prosto na neke stvari nisam mogla da ostanem imuna i iz tog razloga sam se negde revanširala sa njom. Hvala ti puno, da znam.